Prvo da ponovim da je jako važno u energetskom bilansu da pored toga što vodimo računa o proizvodnji električne energije, što vodimo računa o tome da imamo dovoljno gasa, da imamo naftnih derivata dovoljno, da vodimo računa takođe o tome da domaćinstva imaju svega što im je potrebno za grejanje. Jedna od stvari koja im je potrebna jeste pelet, druga jeste ogrevno drvo. Država je upravo imajući u vidu da 110.000 domaćinstava koristi pelet, da 750.000 domaćinstava koristi ogrevno drvo i da toga nema dovoljno na tržištu, država je prvo ograničila cenu na 320 evra po toni peleta, država je zabranila izvoz i sirovog drveta i peleta, ali smo isto tako došli do zaključka da definitivno negde postoji zastoj u celom tom lancu. Nije zastoj samo u Srbijašumama, kojima će sigurno pomoći vojska urediti im puteve, šumske itd., nego zastoj definitivno postoji kod prodaje recimo ogromnog drveta, zastoj negde postoji u prodaji peleta itd. Zato su i tržišna i šumska, kao i poreska uprava, krenulo je na teren. Ono što mi imamo kao najnovije informacije, juče je rađena inspekcija u 7 jedinice lokalnih samouprave, Niš, Leskovac, Vranje, Negotin, Ivanjica itd. Od 30 subjekata koliko su proverili, samo je 13 imalo sve ono što je potrebno da možemo da kažemo da je potpuno legalno i da nemaju nikakvih problema i oni su pušteni da rade. Svi drugi se nalaze u prekršajnom postupku, oduzima im se ogrevno drvo i mi ćemo nastaviti to da radimo kad govorimo o ogrevnom drvetu. Što se tiče peletara, poreska uprava takođe kreće u kontrolu peletara, dakle svih onih koji proizvode pelet i verujem da će se u narednih nekih 7-8 dana znati i ko je radio kako treba i ko je zaista prodavao ono što ima, ako suštinski to nije radio. To je jako važno da bismo stabilizovali tržište i da bi građani mogli zaista da na tržištu kupe ono što im je potrebno, a to je pelet i ogrevno drvo.